I pozdrav ljudi, evo nas u prvoj epizodi Minecrafta. Danas ćemo snimati Skywars. Ovo je moja prva epizoda za YouTube. Tako da... Neće biti ni previše duga. U suštini neće biti ni kratka. Ponak ćemo izbaziti video, tu će biti sa mnom moj drug, njegov neki Gotix. Neće prići. Gdje neće? Jao, kako se smata. Brate, neće pogledati. Nadam se da će vam se svidjeti. Tako, ostalo nas je još trojica. Spustit ćemo se dole. Mada nismo toliko nijaki, ali dobro. Malo nešto laga. Fuck. Jo, bitch. Neće. To biti odmah pobjeda u prvoj epizodi, to ćemo još da vidimo. A ništa, ovo smo izgubili.